Strogo lokalno. Izmenama i dopunama i zadržavanjem opštinske odluke o mesnim zajednicama, sadašnja lokalna vlast smatra da mesne zajednice mogu... Iz prilede septembra 2003. godine preduzeće Gramex promenio. U ovom danu veoma teško je dobiti željeni telefonski broj. Strogo lokalno. Više od 800 mališana u septembru mesecu sešće u školske klupe. Naime, to su sve budući prvaci i baš zbog toga razgovaramo o tome kako pripremiti dete za prvi razred. Naša gošća, Spomenka Divljan, psihopedagog u preškolskoj ustanovi Radost u naselju Banovci Dunav. Dobrodošli, hvala što ste odvojili vreme da govorimo na ovako lepu temu, ali složit ćete se sa mnom da je, pored toga što je tema lepa, i te kako zahtevna za roditelje, pogotovo ako je taj prvo dete u porodici. Tako je, hvala vam na pozivu. Nadam se da ćemo odgonetnuti neka pitanja koje večeras postavljamo. Recite mi, kako pripremiti dete, glavno pitanje koje muči roditelje jeste kako ga pripremiti iz tog perioda kada završi to, taj pripremni preškolski program i sad ono čekanje do tog nekog prvog septembra, radovanja, e onda krene one obaveze, pa drugačiji ritam, organizacija uopšte i roditelja i učenika. Šta treba da uradimo kada na tom školskom raspustu praktično do polaska u prvi razred? Da. Ima tu dosta, da kažem, ono što bi rekla, deca fora i fazona, kako bi bilo dobro. Neka opšta mera može da se kaže, ali je za svakog roditelja sigurno važnije baš za svoje dete i za onaj roditeljsko okruženje, roditeljski kontekst koji je svojstven njima, toj porodici i tom detetu. Pa možemo da se dotaknemo nekoliko tipičnih situacija. Ali pre svega je važno da otpočnemo večerašnji razgovor od onog mesta o kojima u našem vrtiću, u našoj predškolskoj ustanovi govorimo godinama unazad i decenijama, a to je da se dete priprema za polazak u školu od samog rođenja. Neuronauka kaže i od samog začeća detetovog, zato što puno faktora utiče na to kako će dete odgovoriti onim zahtevima koje sreće u polaskom u školu. Jel? Škola je nekad možda bila mnogo veći bauk, jer deca nisu išla u predškolsko, nisu se odvajala od porodice, nisu imala to iskustvo. Nisu bila u ovakvim vršnjačkim ili mešovitim grupama, pa nisu imali ni to socioemocionalno iskustvo. Međutim, sada deca prirodnije nekako pravi taj prelazak i čini mi se da roditelji ne brinu kao što su brinuli pre no što je pripremni preškolski program bio obavezan. A grešim li ako kažem da roditelji često, dok su još u preškolskim ustanovama, u vrtićima, deca, veliku odgovornost negde pružaju, odnosno pružaju vaspitačima i misle da su vaspitači ti koji će dete pripremiti u prvi razred, a ta njihova negde odgovornost je možda i veća i bitnija u celoj toj priči. Da, mi otvaramo taj dijalog čija je odgovornost, na koje mesto. Ono za što se mi zalažemo i kako mi se gledamo, znači koja je naša perspektiva te pozicije koju ste vi sad otvorili, jeste da imamo partnerski odnos, znači zajednički, da tačno utvrdimo tokom tih godina koliko dete boravi u vrtiću, dakle obično su deca još od jaslenog uzrasta najčešće, da vidimo jasno ko je za šta odgovoren. I kada roditelji sarađuju, mislim da tu nikada nije bio problem. Mi, na primjer, tu našu završnicu pravimo sad u najstarijim grupama jednom dobrom, kvalitetnom tribinom i to radimo već godinama unazad, evo, zaista i više od decenije. I što zanima najviše roditelje na tim tribinama? Pa, evo, recimo, mi pripremimo za roditelje jedno lepo izlaganje iz svih aspekata. Pa kada dođu koleginice, učiteljice, stručna služba i direktori područnih škola, onda oni predstavljaju roditeljima tako da odgovaraju na neka ključna pitanja. Šta je to? Šta raditi, ovo što ste vi pitali, preko leta kako pripremiti dete? Prvi mesec u školi vrlo specifičan, vrlo zahtevan s pozicije da se dete adaptira na nove uslove. Zatim, pitanje samostalnosti, opet iskustveno, jel? Deca dođu sa nekim navikama, neka deca još ne umeju da zapertlaju pertle, na primjer, to je često pitanje. Neka deca što drže pravilno olovku, isto jedno od pitanja. Kako, dakle, još malo preko leta raditi na toj grafomotorici, kako je zovemo, odnosno dete vežba da drži olovku, da još malo prstićima radi, vežba te sitne
mišiće, da bi onda bilo uspešno u tim nekim početnim zahtevima, školskim početnim aktivnostima. A treba li mi da se zabrinemo? Da li mi treba da se zabrinemo ukoliko moje dete završava pripremni predškolski program, a ne zna da drži olovku kao što ste rekli, ne zna sva slova, ne zna da čita? Da, ne treba da se zabrinete. Ja sam jako srećna što smo potpuno definisali odgovor na to pitanje. Godinama unazad učiteljice dođu i predstave šta je program školski i šta je to što se smatra priprema, dobra priprema, kvalitetna za deteto polazak u prvi razred. Znači, priprema za školu je jedna tema, a polazak u prvi razred je druga tema, a na to pitanje odgovaramo na tim tribinama. Učiteljica svaka koja je bila na toj tribini godinama unazad je jasno se izjasnila, rekla, predstavila školski program da nema potrebe, ovo mi je važno da naglasim zbog roditelja koji slušaju ovaj program, da nema potrebe da deca znaju ni slova ni brojeve i da čitaju, da pišu. Znači, to je sve negdje zadaća i ta jedna sukcesivna jedna priprema deteta u prvom razredu. Za dete koje polazi u prvi razred je bitno dakle da je motorički stabilno, da ima dovoljno ulagan u taj njegov govorno-jezički razvoj, kad kažem na što mislim, da je imalo priliku da prepričava, da priča priče, da sluša priče, da roditelj aktivno razgovara sa svojim detetom, da nije dete, da ne živi odrasta u nekoj tišini, zatim raznim, ispred raznih ekrana, da je usamljeno u svojoj igri, jel? Ne, već podstičemo roditelje da se uključuju u igru sa decom i da kroz tu igru, dakle, budu fizički i motorički aktivna deca, da rešavaju neka ključna pitanja, neke pitalice, recimo, preporuka, ako već dete gleda crtani film, onda posle crtanog filma hajde da sada sednemo i da vidimo šta je dete zapamtilo, da prepriča, da vidimo malo i onaj deo pravila ponašanja, šta je tu bilo u redu, a šta nije u redu, kako mi to, a kako tamo i tako dalje. Znači, svaki taj neki, kako bih rekla, korak u jednom danu može da bude ispraćen podsticajem od strane roditelja, podrškom, da neke ključne stvari, male epizode iz dana u dan sa detetom realizuje da bi dete bilo što spremnije. A koliko je važno da budemo u toj pripremi umereni, dakle da postepeno pripremamo dete? Često imamo roditelje koji baš taj školski raspust iskoriste da naglo pristupe pripremi, da naglo nauče dete da čita, da piše, da veže pertlu. Nije dobro, nije dobro. Mi se zaista trudimo u okviru saradnje sa porodicom i u okviru evo i takvih i tekstova nekih koje kačimo i na sajt i na našu Facebook stranicu i na naše informativne panoe i na osnovu nekih predavanja i tribina koje imamo. Mi smo otvorili sada i klub roditelja i vaspitača gdje na svim mestima pokušavamo da taj, kako rekla, kod razumevanja komunikacijski tako uskladimo da se dobro razumemo. A šta kažete takvim roditeljima koji naglo pristupe pripremi deteta za prvi razred? Pa jednostavno vrlo smo direktni, vrlo moramo da jasno kažemo šta je dobro za dete. Sa čim počinjemo saradnju? Sa tim da se deca nikako ne trebaju plašiti školom, da polaskom u školu ne prestaje dečija igra, niti dečije uživanje u životu, niti dečije slobodno vreme koje ono treba da uživa i da realizuje po nekoj svojoj meri, u okviru nekih drugih afiniteta. Roditelji često postave velike zahteve pred dete. Da li to treba da rade u tom periodu kada dete još uvek nije ni krenulo u prvi razred, na tom školskom raspustu, pa čak i u prvom razredu? Dragoceno je da se deca, nekad su roditelji bili veoma mudri i rekli su da još ovaj raspust bez obaveza, ovo mu je raspust jedan od posljednjih da se igra, da se izigra do mile volje. Sad sve češće i češće čuje se reakcija psihologa i stručnjaka na roditeljski akcenat i fokus na ocene. Sad je postao kao kriterijum važan i zvaničan da dete treba da ima sve petice, što je za doživljaj sopstvenog deteta i gledajući njegov razvoj toliko je jedno teško očekivanje od deteta
i jedna, možda mogu da kažem, slobodni promašaj u odnosu, kontaktu sa mojim detetom. Jer naše dete, ako gledamo samo kroz njegova postignuća, mi gledamo samo jedan postotak celokupnog bića detetovog, jel? Ne gledamo sve njegove kvalitete, sve njegove moći, sve njegove kompetencije, nego gledamo samo ono što to dete može da postigne svojim kognitivnom sferom razvoja. To je jako opasno, jako štetno. Mnoga deca pate zbog toga. Mi ne možemo reći, ja, moje dete ima odlične ocene, a pre tome kad pogledate, zavirite u dušu detetovu, vidite da dete nije srećno zbog toga. A koliko u tim trenucima je važna upravo podrška roditelja? Roditelji često podrazumevaju da je samim tim što su otac ili majka, da su tu za svoje dete. Međutim, koliko je važno da kažemo detetu da smo tu šta god da se desi, i dobro i loše? Jasno, to je jako važno. To je baza. Mi kažemo da je baza ono prvi ti kontakt između deteta i roditelja, a to je stvaranje sigurnosti i poverenja. To se radi na samom startu. Ako to uspemo negde kroz sve ove razne razvojne izazove održati kao neki stub, kao kičmu odnosa, onda smo uspeli u tom roditeljstvu. Kasnije prirodno dolazi, kada je dete srećno, ono ima mnogo veće postignuće. Nezadovoljno dete, dete koje ima strah od roditeljskog kažnjavanja, očekivanja, prevelikih očekivanja, dete koje je u grču, dete koje je tenzično, dete koje možda i uspe da postigne, ali koje nije srećno i zadovoljno. Ja verujem, kada roditelj na taj način gleda na situaciju, da niko neće poželjeti, hoću da imam dete sa svim peticama, ali hoću da imam nesrećno dete. Ko bi se opredelio za tako nešto? U prvom razredu deca, kada već uđu u cijel taj proces da nove obaveze, nove ritam, nova organizacija obaveze, kao što rekoh, često se zapitamo šta su oni to naučili u vrtiću, u tokom pripremnog predškolskog programa, što nam koristi u prvom razredu. Puno toga. Međutim, kada su rađene istraživanja, najviše se odražava kod dece koja su išla u vrtić, odnosno dece koja su kratko ili nisu išla u vrtić, u socioemocionalnom razvoju, u smislu da umeju da se ponašaju u grupi, da dele, da lako savladaju pravila, da se brže adaptiraju, jednostavno da se umeju ponašati u vršnjačkoj grupi u tim socijalnim, raznim socijalnim situacijama, i to je ono što jeste prednost vrtića. Osim toga, u vrtiću se kroz razne aktivnosti, znači dete živi u vrtiću, dete je ispunjeno kompletnim programom, kompletan program vrtića znači život, potpuni život. Znači dete toliko toga prođe u vrtiću da zapravo jako mu pomogne u svemu tome. Ja sad neću posebno da ističem taj kognitivni deo, deca zaista puno toga i nauče, nadam se najviše kroz igru. I negde je prvi, drugi razred također, svi su obrazovni radnici pozvani da to respektuju, da dete nije neko ko već u prvom razredu, da bude taj nagli prelazak, da sedi u školskoj klupi, da se od njega očekuje akademsko ponašanje i akademska reprodukcija znanja. Tako da, eto, nekako čini mi se da svi razmišljaju o tome da treba da postoji jedna dobra, kvalitetna kopča između vrtića i škole. Ministarstvo prosvete sada to pravi u odnosu na obuku nastavnika u prvom i petom razredu o projektnom učenju, pa da se tih neki 30% programa veže na način kako su deca naučila da rešavaju neka pitanja, da istražuju neka pitanja, da saznavaju sami ta pitanja, da to nije samo reprodukcija i da nam neko uliva ta znanja, kao što je često kada smo ex katedra u toj poziciji. To je jedan način, a drugi način je da se sve više stavlja akcenat na neku nastavu koja je interaktivna, da se podrži dete, da bude zaista ono koje aktivno da stekne svoje znanje, jel? Da ne ostaje u poziciji pasivnog. Pored tog prilagođavanja koje ste vi pomenuli, kako dete da pratimo tokom prve 2 do 3 nedelje kada krene u prvi razred? Pa, u suštini treba pomno da ga pratimo. Ja nisam u školi, imam neku svoju ideju kako bi to bilo dobro, s obzirom da pratim razvoj dece do 6,5-7 godina. Znam da učiteljice vode računa o tome i škole inače, da ne ostaju ceo onaj fond sati, nego da ostanu po sat ili 2 školska časa,
daju u početku da to više nalik nekoj igri, nekom rešavanju nekih pitalica i tako, da se ne uđe odmah u školski program. Ali ono što je dobro sa pozicije roditelja jeste da roditelji isprate sada, jer mi ne znamo, neka deca su za nas, tek se otkrivaju polaskom u školu. I možda je to dete baš u novoj razvojnoj fazi. I ako govorimo o roditeljima, onda je jako važno da roditelj pomno prati reakcije svoga deteta. Ne toliko možda i šta dete kaže, koliko kako se dete ponaša, šta dete traži. Znači, tu je dobro da imamo fokus na detetu i da aktivno slušamo šta je sa našim detetom, šta dolazi od strane deteta. Koliko je važno da mi kao roditelji negde usmeravamo dete na samostalan rad? Jako je važno. Imamo tu isto još jednu pojavu, to je da smo to, da roditelji počinju da bivaju kao neki lični pratilac svog deteta kad je reč o školi. Dete prepodne u školi, dođe popodne i sada roditelj ima ideju da to treba sada to pisanje, vežbanje, propitivanje, jel, da bi dete bilo jako uspešno, da traje nekada, nažalost ja imam uvid u to, i satima. Nekad deca se zaista muče oko toga, a i roditelji se muče, jer i roditelji nisu ispunjeni sa tom ulogom. Roditelj bi trebao, ako nema ambiciju da dete bude prema njegovim kriterijumima jako, jako uspešno, da vidi šta je sa njegovim detetom, koje su mogućnosti tog deteta i jednostavno da prihvati to, naravno da ga podstiče, da se ne ostavi po strani, ali ne toliko da se forsira da dete od jednog sunčevog dana dve trećine se bavi školskim gradivom. Dakle, fokus na samostalnosti je jako, jako važan. Time se razvija samoodgovornost, time se razvija samoodgovorni odnos prema učenju, da se sami brinemo, unutrašnja motivacija i tako dalje. Dete onda ostaje stalno zavisno od toga ako ne dobije roditeljsku pažnju, ako ne dobije podršku, podstrek, da samo po sebi neće se onda baviti učenjem i uopšte savladavanjem školskog programa. Roditelji često završavaju radne obaveze, bar kad su u pitanju domaći zadaci svoje dece, ne bi li ono pred učiteljicom bilo odlično, dobro uradio zadatak i tako dalje. Da li to treba da radimo i na koji način treba da rešavamo radne obaveze kada dete već dođe kući da radi domaći zadatak? To je sad otvoreno novo pitanje. Ja se sada smejem se u sebi i pomalo, evo, vidi se i manifestno. Posebna emisija o ponašanju roditelja, o tim, kako bih rekla, zamkama mojih očekivanja, mojih ambicija, nekog trenda u zajednici, kako treba da izgleda moje školsko dete, zaista. Jer to što ste sad to pitanje načeli, to je vrlo često realnost i za porodicu i za dete i dosta štetuje razvoju deteta. Ne bi trebalo da bude tako. Trebalo bi sagledati realno svoje dete. Mi imamo često sliku o našoj deci. Ne udubimo se da vidimo ko su naša deca i da ih podupremo tamo gdje njima treba podrška i na način kako im treba ta podrška, a ne da imamo sliku i da onda tu oblikujemo onako prema svojim nekim očekivanjima ili sopstvenim nekim vizijama, jel tako? Tako da, jako je bitno da roditelj ima jasnoću i realan odnos i pozitivan, naravno, ali realan pre svega. Recite mi, kada dete već dođe iz škole, kako treba da razgovaramo mi kao roditelji sa njim? Da li je to samo usputno kako je bilo u školi? Da li treba možda da popričamo s njim oči u oči šta je dobro bilo, šta nije dobro? Da li treba da nam prepriča samo šta je uradilo na tim časovima i kakav uspeh je postiglo ili ipak od početka do kraja da nam prepriča kako se danas provelo u školi? Zavisi od uzrasta. Tako pričamo u prvom razredu. Opet kažem, treba gledati u svoje dete da vidimo kakav je. Neka deca su tog temperamenta da su jako zatvorena. Neka deca su, ono što bismo rekli, brzice. Sve ispričaju u dahu. Nekoj deci treba to odlaganje. Da malo odmore, da malo prikupe svoje utiske, pa tek onda su spremna da otvaraju neke teme i da govore. Neka deca tek posle nekoliko dana. Znači, njihovi doživljaji su intenzivni i njihove emocije su intenzivne. Znači, svako dete ima svoj način obrade toga i sadržaja emocije. Znači, prvo, to jako je važno za roditelja da to respektuje, da ne forsira svoje dete, a s druge strane da ga uči da ima tu naviku kako da ostvaruje tu komunikaciju i da ima, rekli smo malo pre, poverenje.
Jako je bitno da je roditelj uključen, jer deca tamo doživljavaju ne samo, ovo sad što otvaramo pitanje postignuća, nego se tamo dešava celokupan život detetov, jel? I odnosi sa vršnjacima, i odnosi sa odraslima, nekim drugim odraslima. I sticanje nekih novih navika i šta je to što dete emotivno može da rani. Puno ima tih novih situacija za dete koje roditelj treba vrlo strpljivo otvarati sa svojim detetom tako što gradi te odnose na način koji, jel, baze poverenja, ali na način koji detetu odgovaraju, a ne samo nama odraslima, da imamo fokus i da, evo, kažemo, treba svaki dan da mi ispričaš ili pa dobro, kako ti je bilo, dobro je bilo, ja sam zadovoljan, to je to. Znači, jednostavno se udubimo to i reagujemo u odnosu na ono kako je moje dete. Koliko period prilagođavanja može da traje? Da li su to samo prve 2-3 nedelje i trebali da se zabrinemo ukoliko nam je dete nesnađeno tokom prvog razreda? Ja bi se kao roditelj zabrinula ako ceo prvi razred dete se ne osjeća dobro, sigurno, i to je preporuka da se ne čeka toliko, nego ako i 3 meseca traje, na primjer, da neko dete odbija da ide u školu, da se vraća nezadovoljno, da je recimo počelo da se onako bude tiho, zatvoreno, da ne želi da razgovara, da učiteljica reflektuje roditeljima, da nije aktivno, da deluje kao tužno, znači vrlo brzo treba reagovati, ne ostavljati to da, evo, da se čeka promjena sama po sebi. A kome se prvo obratiti? Psihologu školskom, sigurno. Znači, potražite pomoć, zato psiholozi i pedagozi u školama i postoje, i nekako skinuti taj bauk sa tog pedagoga i psihologa škole, jer isto sam znala često da čujem, nije moje dete problematično pa da ide kod pedagoga i psihologa. Pedagog i psiholog postoje u školi da bi bili podrška detetovom razvoju, ne da se rešavaju problemi, nekad to je navika u školi, da samo problematična deca idu, pa onda dete koji ima neki, recimo, problem emotivni i ne želi da ode ili roditelj misle da je to stvarno samo za problematično, znači to se stvara na nivou škole takva klima i treba voditi o tome računa. Ali roditelji treba tako dete, sigurno zajedno, prvo oni pa kasnije sa detetom, da se obrate školskom psihologu i da se time bave, jer je vrlo važno pitanje. Rekli smo, ako dete nije zadovoljno, nije stabilno, emotivno, ne možemo očekivati velika postignuća. Roditelji često zaboravljaju da onog trenutka kada dete krene u prvi razred, nije više samo đak i često ta igra negde nestaje. A vi ste u par navrata i pomenuli, ja bih da završim ovaj razgovor upravo time, koliko je igra važna za dete, pa i za nas same koji smo u ovim godinama? Homo ludens zove se taj aspekt bića u nama. Svi volimo da se igramo. Mi odrasli na razne načine, skloni smo različitim igrama i kada gledamo odrasle kako se igraju, uživamo da ih gledamo i mi sami kada se igramo osjećamo tu zavodljivost igre, kako je divno. Za dete igra nema zamenu, to je dečja potreba. Mi kažemo u vrtiću, dete ima potrebu za igrom isto koliko i za disanjem. Pazite sa to. Znači, isto koliko i za disanjem. Sa 7 godina menja se u nekom razvojnom smislu kod deteta što, ali potreba za igrom i dalje traje, to roditelji treba da znaju. Obaveze školske u redu da se završe, ali ostatak vremena treba deci ponuditi, organizovati, podstaći decu da se igraju, to je jako bitno. Do 12. godine najmanje. Mi vidimo neku decu da se vole poigrati i posle toga, ali da razumemo, do 12. godine nije slučajno što neke škole u nekim drugim sistemima obrazovnim to podržavaju i mi to vidimo malo i negativno, kao kod nas se super uči, a tamo se samo igra. Međutim, to je podrška onome što jeste dete do 12. godine, dok ne krene to razvoj apstraktnog mišljenja, dete voli konkretan plan i onda je jako značajno da igra bude taj nekak, kako rekao, karika ka tom nekom sledećem stadijumu razvoja. Znači, igra, apsolutno, glasamo za igroliku decu. Može li onda učenje biti igra? Učenje uvek jeste igra. U predškolskom to je jednostavno, najviše dete nauči kroz igru. I to je nešto što se zna. A kroz, pazite, mi kad kažemo da li lako deca uče, postavljamo trik pitanje, da li roditeljima i odraslima, da li lako deca uče, oni kažu u osnovnoj školi, ne.
A koliko deca od 7. do 15. godine se ukupno nauče? Puno. A zašto? Zato što uglavnom vezujemo učenje za instituciju, za školu. A deca, kad pogledamo iz dana u dan, od 7. do 15. dok su osnovne škole uče vrlo intenzivno, a umeđu vremenu se i igraju. Hvala što ste odvojili vreme i što smo na neki način pomogli onim roditeljima koji su sad u tom periodu da ih čeka priprema deteta za prvi razred. Mi ćemo naravno pratiti sve ono što se dešava u predškolskoj ustanovi Radost u naselju Banovci, Dunavi i vašim područnim odeljenjima i želimo vam da sledeće godine imate i više od 200 prvaka koliko će sesti u školske klupe u septembru. Vam, poštovani gledalci i slušalci, preostaje da se zahvalimo. Mi se vidimo i narednog četvrtka u 20:05. Prijetno. Strogo lokalno. Izmenama i dopunama i zadržavanjem opštinske odluke o mesnim zajednicama, sadašnja lokalna vlast smatra da mesne zajednice kao mogu... Iz prilike septembra 2003. godine preduzeće Gramex promenilo. Strogo lokalno. U ovom danu veoma teško je dobiti željeni telefonski broj. Strogo lokalno.